do gledanja. Klub ritmičke gimnastike Papillon postoji tek nešto više od godinu dana. Baš kao što sama reč Papillon na francuskom znači leptir, tako i ove mlade članice kluba plene svojom pojavom i gracioznošću. Ritmička gimnastika za ove mlade dame je više od sporta. To je predivan spoj veštine i umetnosti izražen kroz pokret, ritam i emociju. Ono na čemu se najviše radi u ovom klubu jeste da im se prenese sportski duh, da im se omogući da se druže i uče kroz timski rad i sistem vežbi i koreografija. Ja sam ranije radila u drugom klubu ritmičke gimnastike, pa sam odlučila da to probam samostalno. I mislim, položila sam ispit za sudiju ritmičke gimnastike i onda sam krenula da se bavim trenerskim poslom. Dakle, ovo je klub ritmičke gimnastike? Klub ritmičke gimnastike. Dobro, koliko imate trenutno polaznika i kako su se devojčice snašle u ovom sportu? Dobro se snalaze, imamo oko 40 polaznika, a stalnih članova, to bih rekla onih koji su ozbiljnije krenuli da treniraju, 20 članova. Odnedavno su izašle i na takmičarsku scenu. Bili smo na Palilova kupu, tu smo imali fin nastup. Mislim, to fin nastup bilo je korektno, pošto je bila vrlo jaka konkurencija, juniorska reprezentacija Rumunije, juniorska reprezentacija Češke, lepo smo se tu snašli. Bila je jedna devojčica, 96. godište, dakle juniorska konkurencija, odvežbala tri rekvizita, vijaču, loptu, obruč i mislim da je imala korektan plasman, pošto je imala 2,5 godine pauze od takmičenja. U klubu ističu da se na treningu uz igru uče osnovni elementi ritmičke gimnastike. Trenizi su osmišljeni tako da atmosfera bude prijatna i vesela, ali i da se prati određeni sistem rada. Treniramo 4 puta nedeljno, imamo termine i u multisoftovoj sali i u školi Nada Matić u velikoj sali, što nam je od neprocenjivog značaja. Mislim, visina prostora u kome se vežba ritmička gimnastika trebalo bi da bude nekih 7-8, pa sve iznad visine hale, a to je teško naći i zakup je veoma skup. Ali se snalazimo još uvek i ja sam vrlo zadovoljna. Da iskoristimo priliku i da vas pitamo kako je trenutna situacija kada je ritmička gimnastika u Srbiji u pitanju. Pa ritmička gimnastika u Srbiji dobija sve više na popularnosti i što mene vrlo raduje, žao mi je što ja kad sam bila mala nije bio neki tako lep sport za devojčice, mislim da je višestruko značajan za njihov razvoj, zadržanje, pravilno hodanje, dakle sport ritmička, vodi se računa o ritmu, ali i o vrlo lepim i gracioznim pokretima. Mislim da se to stvarno za svaku devojčicu sviđa im se i klapa se, ali je veoma, veoma težak, to moram da podvučem. Za članice kluba Papillon tek predstoje takmičenje. Pa u narednom periodu bi trebalo da idemo na takmičenje u Beograd, to državno prvenstvo 5. i 6. juna i tu imamo 12 takmičarki prijavljenih, 6 takmičarki u A programu i 6 takmičarki u B programu. Kako su očekivanja? Pa dobro, ne znam, vidjet ćemo. Nismo ništa ni očekivali na prethodnom turniru kad smo bili, ali smo osvojili 2 medalje. Jako, jako lepo. Ja sam bila presrećna. Gimnastičarke se prepoznaju po pravilnom držanju i stavu, odmerenim pokretima i lepo razvijenom muskulaturom. Zato i jeste pravi sport za devojčice. A članice Papillona već osvajaju medalje na takmičenjima. Jedna zlatna i jedna bronzana. Jer to postoje discipline, malo nam sad objasni. Da, uzela sam zlato iz Čunjeva i bronzu u Vijeću. Inače, koliko dugo se baviš ovim sportom? Sad je 7. godina. Pa to je jedan od najboljih sportova koje sam izabrala. A zbog čega? Pa jer tu mogu da naučim dosta stvari koje ne mogu da naučim u drugim sportima. Bila si na takmičenju, nisi osvojila medalju, ali si bila uspešna. Jesam. Koje si mjesto osvojila? 6. Kakva je bila konkurencija? Bila je dobra. To je bilo međunarodno takmičenje? Da. I šta si tamo naučila, jer svako takmičenje nešto i da se naučiti, je li tako? Pa tamo smo naučili dosta elemenata. Koji ste razred? 4. U kojoj školi? Nada Matić. U Nadi Matić. Koliko dugo trenirate i bavite se ritmičkom gimnastikom? 3 godine. I su 3 godine. 3 godine. Zašto ste se odlučile obe za ovaj sport? Pa zato što je lepo i možda upoznaš nove drugove.
A ti? Pa isto lepo i možemo da naučimo dosta toga. Koliko dugo ti se baviš ovim sportom? Pa 6-7 godina. I kakvi su tvoji rezultati i razmišljanja za ovo vreme, koliko dugo treniraš? Pa išla sam u neka takmičenja, pa dobro. Kako je drugarstvo u vašem klubu? Super. Super se družite, a ima vas različitih generacija. Da. Pa kako postižete to drugarstvo? Pa na treninzima najviše. Dobro, šta je lepo u ritmičkoj gimnastici? Pa što lep sport. Lena, imam 6 godina. Dobro, a ti? Ana, 7 godina. U koju školu ideš? U Dušan Jerković. Dušan Jerković, dobro. I kad ste vi počeli da se bavite ovim sportom? Pa, jedno... Koliko? Dugo ili kratko? Dugo. Dugo, a ti? Ja 3 godine. Od 3 godine pa do 7. I tako dugo treniraš, jel? A kad sam bila, imala 3 godine, samo sam puzla, ništa nisam radila. Na kraju ove priče u klubu rekoše da svojim najvećim uspehom smatraju osmehe dece koja rado dolaze na treninge i zadovoljstvo njihovih roditelja.